Na vreme u našoj zemlji sve do nedelje uticaće polje visokog vazdušnog pritiska. Biće pretežno sunčano, a samo je ponegde usled lokalnog razvoja oblačnosti moguć kratkotrajni pljusak u poslepodnevnim satima. Ostaje topao vazduh iznad Balkanskog poluostrva. Temperatura do 34 stepena. U Srbiji u sredu pretežno sunčano i toplo. Poslepodne uz lokalni razvoj oblačnosti retka pojava kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom. Duvaće slab vetar promenljivog smera. Jutarnja temperatura od 14 do 21, najviša dnevna od 30 stepeni do 34 stepena.